jutro, dobrodošli u Kaši Prstan 592. Moje ime je Suzana Trninić, moj gost ovoga jutra, predsjednik građanske inicijative Srbija, demokratija, pravda, Oliver Ivanović. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli u Kaši Prst, gospodine Ivanoviću. Pa ja mislim da u ovim trenucima počinje sastanak u Briselu na kojem se održava ta prva međuvladina konferencija i Srbija počinje neke konkretne razgovore o pristupanju Evropskoj uniji. Ne želim tu o detaljima da razgovaram, ali ono što me interesuje kad je reč o vašim očekivanjima, to je 35. poglavlje koje se odnosi na Kosovo i ta činjenica da beogradska strana i ne zna šta je tu do kraja definisano. Dakle, koje bi to granice Beograd morao da ima i u ovom trenutku koji se naziva istorijskim danom i sa svim tim naletom optimizma jer je jedan posao veliki završen. Dakle, koje granice ne smije da se prelaze kad je reč o uslovima koji se odnose na Kosovo? Osnovna je stvar da Srbija nekakvim svojim potezom ili nekakvim dogovorom ili ugovorom ne dovede Kosovo u potpuno ravnopravan položaj sa zvaničnim Beogradom, odnosno sa Srbijom, jer bi to značilo to ono što je Balabanci zapravo traži, jedan dobar deo međunarodne zajednice, to je nekako indirektno priznanje. Je li vas iznenadilo tako nešto? Pa mislim da se to neće dogoditi. Prosto i u ovoj generaciji političara ja vidim tu duboku svest da bi priznanje Kosova i potpuno odcepljenje Kosova bez ikakve komunikacije sa Beogradom, odnosno sa preostalim delom Srbije, bilo pogubno po naš nacionalni identitet. Ljudi jednostavno to sad ne tretiraju tako važnim, smatraju da su neka ekonomska, egzistencijalna pitanja važna i to potpuno u izvesnom smislu gura temu Kosova sa prvih stranica ili sa prioriteta od 1 do 10, ali kad god nešto dole izbije, ta se tema opet vraća. Znači, duboka emocija postoji kod ljudi, ona je samo malo potisnuta dnevnim problemima i toga postaju svesni svi političari u Srbiji, čak i oni koji se u nekim svojim nastupima možda mogu tumačiti malo drugačije. Ali Brisel se tim emocijama ne nosi. Dakle, da li vas u tom kontekstu bi vas iznenadilo da priznanje Kosova ipak u nekom trenutku bude jedan od uslova? Znate, Brisel nije baš tako homogen i kompaktan i čak nije to odnos 22-6, odnosno 23-6 sada, već 28, 23, koliko ih već ima, 28, znači od kojih 5 nisu priznale. Ta nekompaktnost se vidi i u ovom dijelu onih koji su priznali. Prosto i nakon priznanja su mnoge zemlje počele razmišljati o tome kako to može da utiče na stabilnost Zapadnog Balkana, posebno u tom kontekstu kako to utiče na stabilnost Srbije. I onda su shvatili da je to možda malo bi ishitren korak. Ja sam mnoge diplomate čuo koji kažu da su njihove vlade možda malo požurile sa tim priznanjem, prosto zahvaćene nekom euforijom ili nekakvim snažnim pritiskom koji je došao preko Atlantika i na kome znači Amerika insistirala da se što pre to pitanje završi. Kako vam to konkretno znači? Kako utiče na vaš život u ovom momentu? Produžava se nekakav osjećaj neizvesnosti ili nekakve, ajde da kažem, male šanse, nekakve male nade da će se ova tema ponovo otvoriti. Ja kao čovjek koji dole živim, ali svejedno, čak i da živim u Kanadi, jednako bih mislio da je potrebno da se ova tema još jedan put stavi nad sto i da se još jedan put rešava, ali u mnogo boljim uslovima. U uslovima kada Srbija neće biti u stanju kako je bila 2008. godine, odnosno, nadam se da će se situacija u Srbiji popravljati u ekonomskom, ali to automatski znači u međunarodnoj zajednici i u političkom smislu. Visok stepen ekonomskog razvoja, ekonomska situacija u državi, utiče na tretman države u međunarodnom svetu. Prema tome, ako Srbija bude napredovala u evropskim integracijama, ja sam ubeđen da će to podizati njen međunarodni ugled i davati priliku Srbiji da u jednom trenutku otvori temu na pravi način. Jer ja ne tvrdim da će se Kosovo vratiti kao što je to bilo po ustavu iz 1974. godine ili kasnije. Prosto to nije realno, ali mislim da ni ovo stanje i ovaj status koji danas imamo također nije održiv, jer će kao takav proizvoditi frustracije među Srbima. Samo je pitanje, znači, momente kako će te frustracije i na koji način će te frustracije izbiti među Srbima. A to znači apsolutno nestabilnost Zapadnog Balkana, jer ja ne mogu da zamislim stabilnost Balkana ako je Srbija nestabilna. Srbija bi zbog ovoga mogla biti nestabilna. A koje frustracije? Frustracija time da je nešto što mi smatramo deo svog nacionalnog identiteta tako nasilno oteto. To pogledajte u istoriju, to se događalo. Prosto ta nacionalna frustracija često proizvodi nekakve nacionalistička stremljenja, mi to vidimo danas već. Ona bi mogla, zavisno od ekonomske situacije i drugih problema u društvu, mogla bi da oscilira gore ili dole, a onda bi se na konto tih nekakvih frustracija moglo stvoriti jak nacionalistički pokret koji bi bio veoma opasan. Ja ne isključujem tu mogućnost i tvrdim da se Milošević nije pojavio slučajno. On je prosto ocenio situaciju, video tu frustraciju i izgovorio
niko ne sme da vas bije, razume se, pa smo mi onda svi bili, kako da kažem, biveni u tokom 10 godina njegove vladavine. A jel se danas nečim takve frustracije onako podjaruju? Pa u ovom trenutku nema, rekao bih, izrazite političke snage koja na Kosovu insistira osim jedne političke partije koja nije baš tako jaka i njen uticaj čini se sve više slabi upravo zbog toga što je čitav svoj politički koncept vezala za dve teme, anti-Evropa i Kosovo po svaku cenu. Očito da je SS, ali eto, nije mi bilo namera da pominjem bilo koje ime. Prema tome, to je koncept koji po mom mišljenju prevaziđe ništa. Ja manje ne želim da Kosovo ostane u sastavu Srbije nego oni, ali sam realista smatrajući da insistiranje na tome u ovoj situaciji i na takav način prosto ne izaziva nikakvu pažnju u međunarodnoj zajednici, a bez njih se to ne može. Dakle, kad pričate o tim frustracijama, šta je sa izborima koji su sad zakazani za 23. februar? Dakle, čitavom u ovom kontekstu ostavke koju podnosi Pantić, ubistva odbornika Janićijevića, sada 23. februara taj ponovljeni krug izbora za gradonačelnika. Dakle, kakvoj atmosferi se ti izbori pripremaju i bit će održan? Tu je također prisutna velika frustracija uglavnom viših intelektualnih slojeva koji su prilično nezadovoljni stanjem kako je dole. I mnogi od njih su na jedan stidljiv način pokušali da podrže izbore, bojeći se da se u tom smislu ne sudare sa onim radikalnim nacionalistima, a njih također ima dole. A istovremeno želeći da se stanje promeni. Svesni su to intelektualci, pogotovo mi imamo univerzitet dole sa 10.000 studenata upisanih, ali 3.500 do 4.000 studenata je redovno tu. Tu su profesori. Tu predstavlja nekakvu intelektualnu elitu. I ona je procenila da ovako stanje, nesređeno stanje, prosto nije održivo na duže staze, da ono kao takvo izaziva razmišljanja kod ljudi, odnosno premišljanja, da li da tu ostane ili ne. Onda smo ušli u izbore, prvi krug je bio katastrofalan, loša priprema, loša medijska priprema, loša bezbednostna priprema i tu su zakazale sve službe koje su dole zadužene za bezbednost. Je li danas drugačija situacija? Pa danas je situacija, vlada jedna potištenost, jer mi nismo imali ubistvo, ja sam time hteo da završim, do sada se nije tako nešto događalo, imali smo, znači, ja govorim o nenormalnom stanju, kada moji prijatelji kažu, ajde u redu dok je to pucanje na ovo, ajde u redu dok je to podmetanje eksploziva. Kako je to uopšte u redu? Kako je podmetanje eksploziva u redu? Jer ja sam probao da to u nekoliko rečenica i kažem. Malo nasilje koje se toleriše stvara veće nasilje. Veće nasilje na kraju završava pucanjem ili ubistvom kao što se ovo dogodilo. Znači, svi imamo nekakvu odgovornost jer smo malo tolerisali ili bili tolerantni prema nekim oblicima nasilja, politički ili nepolitički motivisanom. Često imate jedno i drugo. Šta je poruka tog ubistva? Pa ja mislim da više niko nije siguran. Dan ili dva posle toga je grad bio pust. Ja sam prošetao, razume se, kroz grad. Prosto sam imao potrebu da budem negde na ulici i da ne pričam stalno o tome, jer to je bilo grozno. Grozno je bilo iz susreta u susret ponavljati i spekulisati šta bi to moglo biti. Bilo kako bilo, ubistvo jednog mladog čoveka, pogotovo kad je to odbornik, ima nekakvu političku notu i to je jednostavno bilo važno da se saopšti, da se kaže. I to ubistvo bi moralo da ima prioritet nad svih prioritetima. A moram da dodam da ja baš nisam veliki optimista da će ga Eulek sam ili kosovska policija otkriti. Zbog čega? Pa zato što do sada nisu otkrili ni jedno. I onda me to prosto navodi na logičan zaključak da ili ne znaju, ili su, kako da kažem, ili nespremni da uđu u nekakve rizike, ili prosto ne žele da rešavaju tako. Ja, eto, spreman sam na takav radikalan zaključak da možda ne žele čak da rešavaju te stvari. Ja mislim da se to mora rešavati zajedno sa našim MUP-om i zajedno sa našim obaveštajnim službama. A kad to izgovorite, ja ne mogu, a da mi jedina asocijacija kad pričate o našem MUP-u, našim obaveštajnim službama, jedina asocijacija mi je Kafić Panda. I sad paralelno sa tim imate i tu situaciju gde se spekuliše o tome da su upravo naše bezbednostne snage napravile to strašno ubistvo tih mladića u kafiću Panda. Pa ja još uvek ne mogu da verujem, a opet s druge strane ne mogu da potcenim to što kaže prvi potpredsednik vlade ili predsednik i premijer. Mislim, prosto to su ljudi koji su dobro informisani. Ja sam o tome samo slušao. Išao sam i imao prilike da sretnem porodice ubijenih 2008. godine, negde na godišnjicu ubistva. Slučajno sam bio u Peći, pa sam s njima razgovarao, izašao na grob i porazgovarao malo sa njima i obećao da ću ići u BIA da pogledam da im šta oni imaju. Ono što su meni pokazali nije ništa. Tamo je uhapšen jedan Albanac koji je odmah uhapšen nakon izvršenja, osumnjičen, zadržan nekoliko sati i pušten. To je meni sad
u ovom trenutku samo po sebi čudno, jer znate, u to vreme se Albanac nije baš tako lako hapsio i odmah puštao, nego se obično zadržavao i moglo mu se dogoditi da ostane par meseci dok istraga definitivno ne odbaci svaku sumnju. Međutim, sad mi je to sumnjivo, iskreno, onog trenutka mi je to izgledalo nekako logično. Ja imam poverenje u te službe koje su, po mom dubokom mišljenju, jako dobre, dobro osposobljene. Imale su, imaju i sad pogotovo imaju tehničke mogućnosti da mnoge takve stvari istraže. Ja sam zainteresovan zarad tih roditelja da se to otkrije. Ma po cenu da to bude tako traumatično iskustvo, da neko od naših službi stoji za toga. Mm-hmm. Ali šta za Srbe s Kosova ili za celu zemlju u celini znači razotkrivanje nalogodavaca tog zločina? Pa znači puno, jer tog trenutka ćemo shvatiti da nije sve onako izgledalo kako mnogi danas ljudi još uvek misle. Još uvek imaju osjećaj da se prema nama postupalo nepravedno. Ako je to istina, onda je taj režim napravio i definitivno i tim ljudima će to biti jasno, koji još uvek veruju u Slobodana Miloševića ili ne znam, u tu ideju i taj način razmišljanja. To će za njih jednostavno biti otrežnjenje. Ja sam siguran da će veliki broj i tih pristalica jednostavno shvatiti da je to bio jedan režim koji je naneo dosta zla, pre svega Srbima, ali i ostalima. U kakvoj atmosferi Srbija, Mitrovica, ulazi u ove ponovljene izbore 23. februara i hoćete se vi kandidovati ponovo? Pa atmosfera je loša, rekao sam. Ovi elementi svi utiču, prvo jedno iznenađujuća. Je li neko uopšte do izbora sada? Je li neko uopšte da nije. Ja mislim da je to veoma mali broj ljudi zainteresovan za izbor, ako je uopšte. Njih tek treba čovjek da animira, ali je poenta u tome da bez lokalnog rukovodstva ta opština ne može da radi, ne može da obavlja one osnovne delatnosti koje su jako bitne da bi grad izgledao kako tako pristojan i prihvatljiv za življenje, jer će u protivnom ljudi razmišljati o odlasku. Iz tog razloga i mislim da će morati vlast malo da se potrudi, jer to nije na mene da ja iniciram to, prosto mora vlast da radi i da inicira nekakve razgovore i dogovore koji bi doveli do koliko toliko korektne kampanje. Sa kim? Kad kažete vlast, pričate o Beogradu? Pa mislim o zvaničnom Beogradu, ministar. Da razgovaraju sa kim? Pa razgovarati sa građanima, uputiti poruke koje će učiniti da oni budu ohrabreni. Da oni shvate da sve ovo što se neprijatno i loše dogodilo u prošlosti jesu plod nekakvih grešaka u koracima, tako da kažem. A da ih ohrabi da glasaju za koga? Dakle, Srpska lista je na prošlim izborima Beograd sve dao za Srpsku listu. I onda je kandidat Srpske liste rekao ja neću biti gradonačelnik. Pa, to govori o njihovoj politici u suštini. Ja kažem, to je greška u koracima. To su napravili se grešku u samom startu, prilikom jednog brzopletog izbora, izabrali čoveka bez mnogo provera, samo na osnovu toga što je bio predsednik opštine i onda dali sve, baš sve, da on pobedi. Ali to je već njihova stvar. Ja se u njihovu politiku neću mešati, ona samo ima negativne efekte po mene, jer ja sam prošao kroz jedan vrlo težak period i ja i svi moji prijatelji koji su me podržavali u tome. Tako da, ozbiljno ću razmisliti o tome. To prosto moram da razmislim, jer da vidim da razmislite o čemu, da li se kandidovati ili ne. Jer ja tu odluku nisam ni prošli put donao sam. Ja sam nekako mislio da je možda bolje da ja sačekam ovaj lokalni izbor, da ja propustim to, a to neko drugoga kandidujem. Ali su ljudi oko mene mislili da će to jedino tako moći da uspe. Računajući upravo na jednu, rekao bih, neprimerenu kampanju vlasti, koja će po svaku cenu insistirati na svom kandidatu i onda su smatrali da sam ja jedini koji bi mogao da neutrališe toliki uticaj vlasti svojim nekakvim lično. Ali ako i sami kažete da bez obzira na ovu situaciju je važno da se tamo formira lokalna vlast, da postoji, da grad može da funkcioniše, a sad kažete da ne znate ni sami da li ćete se kandidovati, dakle... Pa dosta je teško bilo, pravo da vam kažem, potrebno je malo vremena da se čovjek od toga oporavi, a to je nedavno bilo, sad ćemo sesti i razmisliti. Ako umeđu vremenu ja dobijem nekakvo uveravanje da će država Srbije, odnosno vlada Srbije, imati malo drugačiji pristup, to jest da neće to biti neprimerna kampanja za jednog kandidata kao da svi drugi nisu Srbi ili kao da svi drugi imaju ne znam, nekakav drugačiji politički koncept. Pa ja sam pre nego njihov kandidat govorio o tome da se mi moramo usaglasiti sa vladom Srbije. Ja sam pre nego što je on rekao da koliko god mi se ne sviđaju neke odluke vlade Srbije, mi sa vladom Srbije moramo praviti najbolju moguću relaciju. Ali biste u tom slučaju pristali na neku jedinstvenu listu? Dakle, da budete kandidat neke liste koju bi i Beograd podržao? To sad je važno kako će se ta jedinstvena lista zvati. Jer, znate, što je samo ime važno? Pa važno je jer su ti ljudi zbog imena između ostalog došli. Njima je Srbija, demokratija, pravda već nekako afirmisano ime i oni su sa tim imenom dobili prilično dobre rezultate i u Leposaviću i u Zvečanu. A mi smo ipak jedna građanska inicijativa koja je sa vrlo malim fondom, neuporedivim sa onim fondom koji je bio na drugoj strani, uspeli da napravimo dobar rezultat. Drugo, pa nije tajna, mi smo svi iz SDP-a.
Tako da smo mi tražili nekakvu skraćenicu, taj akronim, koji bi mogao da bude kontinuitet SDP-a. Kako tako, do neke sljedeće prilike još nismo odlučili o tome šta i kako, ali u svakom slučaju to je, ajde reći, slobodan sam reći, brend koji ne bi trebalo tako lako napustiti. Ja bih dodao još jednu stvar, da se još uvijek možda ne shvata sasvim u Beogradu koliko je važno da se na Kosovu formira politička elita, ali ne ona koja će biti, kako da kažem, teledirigovana, ona koja će razmišljati taj dan kako mu neko iz Beograda kaže. To mora da budu ljudi koji su odatle i koji imaju veliku brigu i želju da pomognu tu na lokalu, a da pritom budu nacionalno opredeljeni ispravno. Znači, ako te dve stvari spojimo, a intelektualaca imamo dosta, mislim da se to u perspektivi mora da dogodi. Jer, ne zaboravite, tema Kosovo će još dugo biti važna. Ja ne mislim da će to biti 2020. ili, ne znam, 2022. godina, da kraj razmišljanja o temi Kosovo. Dugo će trajati ta priča, jer sumnjam da će se status Kosova rešiti u trenutku kada Srbija bude ulazila u Evropsku uniju, pa sam pre sklon tome da verujem da će to biti kiparski model, to jest Kosovo sa Srbijom u Evropskoj uniji, ali se na delu teritorije Srbije, znači u pokrajini, ne primenjuje evropsko zakonodavstvo. Ima mnogo otpora tome. I ja kad god to kažem, a rekao sam to u više navrata na međunarodnim skupovima da prisustuju diplomate iz evropskih zemalja koje su priznane nezavisnost Kosova, njihova je prva reakcija odmah to, da to ne dolazi u obzir, da Evropa neće uvoziti novi problem. Međutim, oni su to napravili dva puta i dalo je dobre rezultate. Dobre rezultate, šta god oni pričali. Irska je tako ušla, Kipar je tako ušla, ne treba se zanositi. Mislim, recept koji funkcioniše, smirio je političke tenzije tamo. Još uvijek kiparski problem nije rešen. Ali kiparski problem je sa ovoga geostrateškog aspekta potpuno irelevantan. Oni su usred mora, ne mogu da proizvedu nikakvu tenziju u Evropi. A balkanski problem, to je kosovski problem u tom kontekstu, može da proizvede velike tenzije i ne samo na Balkanu, nego šire u Evropi. A što Beograd očekuje u tom smislu? Strategiju samo, a ne taktiku. Jer do sada je to uvijek bila taktički potez u oči nekakvih izbora, Kosovo postane tema i onda nakon toga se pomalo zaboravlja. Šta je sa onim podelama na dobri i loši Srbi? Pa to bi jedno moralo da prestane, jer ja kažem, ali to je zato što su dobri Srbi po pravilu oni koji samo isključivo slušaju šta im se kaže iz njihovih partijskih centrala, a loši su oni koji kažu čekaj da razmislimo, nije to baš sve tako. Hajmo da probamo obrnuto, da mi šaljemo impuls prema Beogradu šta bi za nas bilo dobro, što znači automatski za sve Srbe i za čitavu Srbiju. Jer ne vidim ja nikakvu perspektivu Srbima ukoliko Srbija ne bude, rekao sam, ekonomski napredovala, što znači politički napredovala. Tako ne bude zauzimala značajnije mjesto u Evropi, jer se samo jaka Srbija može boriti za interese Srba na Kosovu i Metohiji pogotovo, ali i drugde. Kako ste razumeli te odnose koji su doveli do toga da gospodin Pantić odustane od mjesta gradonačelnika? Dakle, imajući u vidu tu priču sa memorandumom, grbom i svim onim na što su se lepile nalepnice i što je njemu, kako je rekao, bilo neprihvatljivo, ali i taj deo koji se odnosi na njegov odnos sa ministrom Aleksandrom Vulinom. Dakle, ono što mene zanima, da li biste vi da ste u prilici da potpisujete sličnu izjavu sa takvim memorandumom to uradili i šta vi mislite o tome šta Vulin radi? Znate, mi kažemo, gospodin Pantić nije mali. On je znao pod kojim uslovima je Beograd prihvatio učešće na izborima. Drugo, nema nikakvu pojedinačnu odgovornost, neuporediva je, ima zapravo, ali je neuporediva sa odgovornošću koju imaju ljudi koji vode državu. Vraćamo se na početak, ako država Srbije u naše ime zaključi sporazum, a šta mi tu u suštini možemo da uradimo? Možemo da izađemo kompletno iz svega toga i da predstavljamo nekakvu opoziciju koja će probati da ospori to. Koja to opozicija osporava danas u Srbiji? Niko. Imate potpuno jedinstvo vlasti i opozicije u Srbiji, osim jedne male partije koja, kažem, nije tako značajna. Ali reče premijer juče da, kako se izrazio, da bi Priština i Novu Čašu zalepila tu nalepnicu sa Kosovom. Sasvim sigurno, ali radi se o jednom primitivnom nastojanju da sudi na svakom mjestu provuku tu republiku ako nekako mogu i na nama jeste da to blokiramo. Mi na terenu tamo što ćemo da štampamo i prelepljamo. Pa da vam kažem, imate mnogo načina, ali ja sam siguran, ja sam potpisao izjavu na koja je bila prelepljena, samo da vas podsjetim i vas gledalci, ja sam postao odbornik dole u Skupštini opštine i normalno da sam kao i svi ostali potpisao tu prelepljenu. A šta, dakle, prelepili ste? Pa, i šta sad to ne vidite, ali to tu stoji? To tu stoji, ali pitanje je koliko ko možda dokaže da to tu stoji.
Razumete, to je teško dokazati. Pa samo što, evo, može da dokaže svako ko odlepi to što ste vi prelepili. Mislim da to neće moći da odlepi. Evo, da vam kažem, to su nekakve, znate da su, mi nismo dobili takve prelepljene izjave. A znate da je nekoliko mojih odbornika koji su sa mnom na listi imalo lepak u džepu. Oni bi to radili sami. Prosto je osjećaj nelagodnosti da taj grb negde vide i da im stalno bode oči. A Priština pa po svaku cenu. Ali šta se tu promeni time što ćete samo da to prelepite i da to ne vidite? Ajde da to prevedem na srpski ovako. Srbi neće priznati nezavisnost Kosova. Srbi to ne mogu da urade. Možda postoji neka minorna šansa, minimalna šansa da negde u budućnosti neka vlada Srbije to uradi. Srbi će moći da prihvate, možda žive sa tim, ali neće priznati. Šta to znači? Oni jednostavno prihvataju realnost da se sa tom kosovskom vlašću susreću čim pređu mostove i pređu južno od reke Ibra. U tog trenutka zaustavlja policajac koji je eksponent te vlasti i on traži dokumente. Ako vidi srpske dokumente, on kaže da vam nisu ispravna. Idite sada, ali morate brzo promeniti i tako dalje. Znači, sreće su se s tim. Takav osjećaj imaju pogotovo ljudi koji žive južno od reke Ibra. Ali to ne znači ni da oni prihvataju nezavisnost Kosova. Dakle, da oni šta, imaju pune džepove nalepnica koje će da prelepljuju sve ono... To su pragmatični ljudi, oni znaju da sa policajcima o tome nema rasprave. Ali gde je tu pragmatičnost iznad Ibra? Pa, dakle, kad pričate Srbi i Južna Dibra su pragmatičniji, a zašto tu pragmatičnost nemate? Mi imamo izbor. Naša pozicija je između ostalog takva, jer ne samo zbog geografske pozicije. Mi smo za tu poziciju izborili malo. 99. godine izgledalo malo drugačije u Mitrovici ili u Prištini. Sa žaljenjem moram da kažem da je u Prištini narod pobegao, prosto izložen je bio velikoj torturi i nije bilo druge. A u Mitrovici smo mi geografsku poziciju iskoristili da se konsolidujemo i da uspostavimo nekakvu vlast i da blokiramo taj prodor koji je bio nasilan i sa jednom jedinom željom da protera sve Srbe. Nije Mitrovica planirana da ostane. Ne treba tu imati iluziju uopšte. Ona je ostala samo zahvaljujući svojoj inicijativi. Plan je bio da se očisti sve, pa da se vrati koliko se vrati. Hrvatski recept manje više. Prema tome, to je sada situacija koju imamo i ne treba se odricati, rekao bih, strateške prednosti koje imamo, jer se nalazimo na prostoru gde su Srbi kompaktni i gde imaju organe vlasti, gde mogu da vrše vlast. Šta, kad pričate o organima vlasti, znači zajednica srpskih opština za Srbije? Dakle, šta će ona konkretno da radi? Gde će biti njeno sedište? Ja pretpostavljam da će biti u Mitrovici jer sam to čuo od predstavnika vlasti. Pa zašto je to i dalje pretpostavka? Pa zato što je mnogo toga nedovršeno i nedorečeno. Ja recimo mislim da kasne se konstituisanjem skupštine zajednice. Znate, zajednica kao takva ima svoju skupštinu, imaće skupštinu koja se treba da sad nagađamo, razume se, jer niko nikada nije rekao. Ali ja pretpostavljam da će biti sastavljeno od svih izabranih odbornika u sredinama da Srbi čine većinu ili čak svih srpskih odbornike i u sredinama da Srbi ne čine većinu. Ali srpski odbornici su ti koji prave zajednicu srpskih opština. Ja bih to napravio i povukao potez i na taj način dao veliku političku težinu organizaciji. Međutim, ova vlast to ne radi, oni jednostavno čekaju jer ne treba imati iluzije. Nije vlada Srbije jedina ta koja utiče na to kako će izgledati zajednica. Tu je i Priština, tu je i Brisel. To se dogovara u trouglu. Prema tome, treba biti svestan i samo ono što je jako bitno jeste da bi to moralo da se pojasni narodu, jer kod naroda postoje očekivanja da će zajednica preuzeti ama baš sve, a ja baš nisam siguran. Zbog čega? Prosto znam da se s tim neće složiti ni Priština ni Brisel, a rekao sam da se donosi odluka u trouglu. Koliko je onda ta zajednica srpskih opština uopšte važna za srpskoj zajednici? Pa biće važna, jer znate, prvi problem koji se pojavio nije pitanje bezbednosti. Šta je ona, fikus? Pa ja mislim da neće biti fikus. I to će u velikoj meri zavisiti od toga kakav je kvalitet kadrova. Jer nigde na Balkanu, a pogotovo kod nas, institucija nema sama po sebi kredibilitet, nego ga stiče time što u instituciju ulazi ili je vodi neko ko je lično sa velikim ličnim kredibilitetom. Tako da ja moram sa žaljem da kažem, naše institucije znači nisu jake, pogotovo ne ove nove institucije, a ovo je sasvim nova institucija. Ona će biti jaka ukoliko jaka ličnost bude i bit će jaka ukoliko jak tim bude. Jer vrlo je važno da to bude autohtono, nikako nekakvi import ekspert, jer to nije dobro, ljudi ne razumeju problem i imamo takvih slučajeva. Znači, moraju to biti ljudi sa Kosova, ne zaboraviti, imamo univerzitetski centar koji ima 10 fakulteta, tu ima kvalitetnog kadra, samo je pitanje da li neko hoće da ih pozove i da ih angažuje i da ih ohrabri, jer oni baš nisu intelektualci po prirodi stvari, nisu baš hrabri da se upuste u nekakve političke avanture ili političke vode, jer to je neizvesno. Izbori su 23. februara, dakle kada ćete doneti odluku da li ćete se kandidovati? Pa mi ćemo do kraja ove nedelje imati naš odbor koji je na jedan vrlo demokratski način suprotno mišljenju i suprotno praksi u političkim partijama stvarno demokratski donosimo svoje odluke.
razgovarat ćemo, mi imamo najmanje 4 kandidata ispred SDP-a koji mogu biti dobri kandidati za, i od toga je jedna dama, što je jako važno. Da, eto, razmišljamo i o tome. Malo, eto, Evropa dolazi kod nas. Hvala vam, gospodin Ivanović, što ste bili moj gost. Hvala vama. Hvala vama koji ste bili sa nama. Kaže prsto sutra predsjednik vlade Vojvodine, Bojan Pajtić. Do tada, doviđenja.